I pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Evo ga iščekivani dan gdje je došao drug Đure da snimamo skupa. Evo prvi video koji snimamo danas, to će biti Eurotrack. Hvala na podršci u prošlom videu sa 77 pregleda. I šta vi imate reći drugi Đuru koji se igrate sa joystickom? Nijem ništa reći. Čuli ste što ja vam ima reći? Hajde da izaberemo posao. Nešto drugačije. Posao snima se Đura. On koje tu sam zanimljivo. Sa Sari. Dobro, ovo je predugačko. Ne veze. A traje će mi do 3 godine, brate. Ne veze. Ajde. Nešto malo duže. Znate, Nikšić, Podgorica, Venecija. Hoćemo za Veneciju. Evo za Veneciju 6.000, može. Može. Koji kad merđu vozimo. Kavijar. Jako i ne znam da čitam. Malo će video se odužiti, ali ne veze. Pa da. Ništa ne fali. Idemo. Treba stići u Alan, pa će biti bolje za igrati. Treba će ti neka podloga ispod miša. Ne. Pa da ti lakše. Dugo već igram ovako. Evo, u ovu firmu sam zadnje ušao kad sam dolazio. Đura. Dobro. Ajde, otvaraj nešto red. Sad ako se ja neđe slupa, nemoj da se te zbuni, pošto sam ja vozač malo jači. Zamalo. Ti ćeš jednu rutu, pa ćemo da ja. Ovo je bilo blizu. Koliko ti treba za novi kamion? Pa treba neki 50k. Pa doćiš još malo. Možeš 47. Još 50. Dobro. Znači neki 100.000 i digo bi kredita, 5.000! Gdje truba? Da. Pa stani malo žabaru jedan. Malo više. Đuro koji objašnjava šta je cringe. Dobro. Ajde Đuro priče nešto ljudima da se ja koncentrišem na vožnju, se ne slupamo. Pa, nemam ništa reći. Odakan si, šta si, ko si, gdje si? Ajde, predstavi se malo. Idem sa Levom u razred. Došao malo. Glasnije pričaj. Viš, ja kad pričam, viš ti kad pričaš kako je tiho. Šta bi ja? Ovo ćemo mutati. Rec. Đuro, gledam šta radiš, slupat će se neće. Malo je Đuro stidljiv. Đuro, možeš se opustiti. Kako da se opustim? Kakva ćeš ti biti javna ličnost? Nikako. Đuro, zapalit ćeš i mene i sebe i cijelu kuću. Ne. I ovo ćemo istići iz videa. Mislim da je 80 ograničenja, ja tu učim 90. Je to dobro? Pa normalno je to sve. Bosanac, brate, mora Bosanac malo brže. I kazna. Ne veze. Nije puno. Opet ova Italijano, policijano. Malo brže, sad jedno 120. Pa moram skinut blokadu. Moram skinut mod za skidanje blokade. 320 km. Malo lagano. Đuro, podijeli sa 16 i dobit ćeš koliko stvarno kilometara imamo. Eto, ljudi, ako ima neka dobra duša u komentarima, neka podijeli 315 podijeljene na 16. Sad možda je ranije, ali samo ranije. Dobro. Šta to? Ne. Da.
Ako umastite rukce da možete. Može. Majice. Moja mama kaže da donosi sve živo. I to ćemo sjeti. Snimamo. Moj da te Amerikanci gledaju kako pričaš. I to ćemo sjeti. A će biti montaži sjetkanja Đuro. Kako ćemo nazvati ovaj video, što misliš? Ćeš mene preticati? Neće, Može drugu tu. ja ću poslije njega. Mama mu pokazuje vava. Evo dječaci izazovi. Ajde malo ti, boli me ruka. Treba. Već. Vas, Zaustav se slobodno. ja ću ti miš držati, a ti, ajde idem na puno, sačka, idem na puno. Dobro je to sve. 340 evra ti skinu. Đuro, nesi nikad ne prošli kako se nas ono slago. Evo da bude zapisano. Đuro mi rekao da ima 3,5 miliona u igrici, da će mi dati da si kupim kamion, a u stvari bijeda nema ni ovu igricu. Ovo neću isjeći iz videa, sam da se zna Đuro. Nema veze, lijepo nekad se zezati. Čovjek me zazna, ja se pripremio, konvoj napravio, sve. A on, Čekaj, ko da je Nova godina. ajde, evo, upaljam ti kamion, oš presi na ovu stocu ako ti je lakše. Mora. Ljudi, idem ja sad na suvozačevo mjesto, mi vozimo ko u Engleskoj. Da vidimo. VSD, Ne znam. gdje znaš? Ne znam. Ja ću pričat malo. Aj pričaj. Đuro je naš gost kanala. Je ti ovo prvi video koji snimaš? Sa nekim da. Tako da, ako Đuro bude malo čudan, bit će sjec. Da, dobro je sve to. Ovo niste vidjeli, ovo će biti sjec. Da. I voziš gore od mene, čovječe, bozi. Bude sve to dobro. I ono što će nas poslodavac trenet kad dođemo za oštećivanje kamiona. A šta vam boli bri? Bitno je da sam ja to dovezla. Teret mi oštećen. Čovječ, idem 50, a na autoput. Idem 50 po gradu. Pa dok se razvije brzinom. Dok se razvije, Pita. Joj. Ovaj video će trajati već jedno... već traje 50 minuta. Ha? Već traje 50 minuta. O, 9 minuta. Eto. Da ovaj video će trajati sigurno 50 minuta. Bolje to, nego da traje 10. Je. Više reklamica, više palica. Mani. I to će sad ići u sjet. Neće ovo nešto isjeći stvari. Nadam se. Dok ja to isječem i mjutam soge, ode dan u noć. Brate, nemam vremena. Đuro, tiše žvaće. Izginit ćemo. Dobre. Izginit ćemo. Aj, šut! Da koncentrišeš me. Sad sledeća puta. Kad bi ti još manje jela, a više voze, bilo to bolje. Đuro inače drži sad puno usta čipsa. Nećemo reći koje čipse. Crvenoga. Nema besplatnih. Nema besplatnih reklama, pozori. Crveni čips. Idem 90, ograničenje 80. Crveni čips pod inicijalima Č. Nek nam se javi za sponzorstvo. Volimo ga jesti. Odličan je. I sok po imenu što ide S.O. Vozi. Što se aktivirao parkirna kovačnica? Što da ne? Sve je to zdravo. Masi se Đuro. Sve je to zdravo. Evo nešto će ovaj video lič majku mila. Ja ti kažem i sjec. Dva pametnjakovića koji još deru čips i voze kamion. To je zdravo. Ali ima ovdje autopilot. Ne. Auto vozač.
Ma najbolje, robot da vozi kamion. Mhm. Evo što predajamo izum to. A Na digitalnom. neko hakujemo kompjuter. Joj, U komentarima napišite odakle ste. Da li ste zamisli, iz koje države, grada. Mislim, ne Zamisli- morate baš iz grada, iz države. voziš Eurotrak i prođeš sad, na primjer, tu ti kuća, one kuće što su bile tu. To ti kuća, tu živiš, imaš kuću u Eurotraku. Zamisli to. Što li što piše? Lijepo. Đuro, brišćeš ko šešelj. Nama to veze. Đuro, šešelj. Joj, Marija, Još 185 km. već 150 km prešli. O, pa easy money. Ali dobro, ovako se dva vozača igrat. Dobro, ja sa tatom inače igram. Pazi, autobus! Telavi globus! Vozi autobus! On je iza mene, nisam ja iza njega, on treba paziti, ne trebam ja. Durina teorija u vožnji. Kako ćeš li ti položiti mi je znati? Evo ga još jedan telavi globus vozi autobus. A ti mene sad se ja zatunga. Đuro, nemoj se zebi. Kako je brži autobus? Pa autobus može ići 120. Ne mogu ni 100. Ti možeš 90. Kamionima je propisano u Evropi 90. Dobro, 80, ali mi tučemo 90. Nema policije. Znaš kolika je kazna ako voziš brže? 550 eura. Nisam dobio ništa. Baš mi Pa nisi još, ja sam dobio 600 eura već kazne za sudaranje. Đuro je bolji vozač od mene. Vidiš se ko je smireniji. Pa kad ti samo voziš, a ja komentiram, a ja i komentiram i jedem i vozim. Ovo jedan. Pa radim i ja sve to. Bože dragi, Nagujte. koliko će ovdje biti sjec. Može nekakve komentare, nešto da bude ili što ćete da snima, ali... Pa dobro, da. Nešto da znamo šta vam se sviđa. Pa vjerovatno Eurotrak što imamo 77 pregleda. Vjerovatno. A, da. Šta ćemo idući igrati, Đuro, evo da čujemo. Pa Sad kad odvezemo ovo, idemo drugu igricu igrati. može World of Tanks. Pa imamo već 3 videa, World of Tanksa ne prolazi nešto najbolje. Može u stvari, ubaciti su nešto sa grudvanjem. Dobro. Ima i driftanje. Tankom. Može. Ledeno doba, pa stalno se kliže, malo skreneš, a... Ovo je most. Ne znam. Nije, liči na onaj ko u Srbiji, znaš, ono. Aha, da. Liči. Tu si naplatni u koč malo 40, dobro 80. Biće 40. Biće 4, da. Venezuela. Venecija. Venezuela. Đuro. Isto je to. Đuro, O, ti si prošao naplatne kućice. a? Da, nismo platili. Ti ideš pravac. Vidim ja mapu ko ti, znaš. Meni se čini da je Đuro prošao naplatne kućice bez plaćanja. Nisam dobio kaznu, sve je to zdravo. Sve je dobro. Sad kad policija me dana, fiu! Ma zabijem se ja u stup da im olakšam posao. Đura, nije te ovo Need for Speed. Need for Speed. Ili Police Simulator. Dobro. Ovo niste vidjeli. Đuro, sumite ti kada sam возьмemo bolje ljepše. Ma ti se zabio u auto, mogoš čovjeka u auto, meni nešto pričaš. Pa ti si ubio stup. Baš mi stup vrijedi, ne? Ubio si stup. Đuro je ubio stup. Dobro je. Otišla mi stup. Eto, Dobro, dok se ne prevrneš, dobro je. Ne mogu se gledati, ako te prevrni. Sad ću namjerno. Ne! Pa sve iz početka.
84 kilometra. Ne može prođati momentan. Neću na 2 kilometra se zapuništa. 6000 laganica, znači 52.000 idemo. Ovo sve to palo. Nema veze. Ajde! Hoćemo biti sve ko jedan video. Da. I kao i ovo i World of Tanks i to sve će biti jedan. A ne. Ajde bude jedan, bit će zanimljivije. U stvari nema. Neki ljudi hoće sam da gledaju nešto. Da. A onda pada reputacija koja sam uđe i izađe. Odgleda napola ovo i onda ne gleda ono drugo. Da. Bolje. To je 340 €. Sjet. Niste niš čuli, ja sam profesionalan vozač, imam dozvolu. Dozvolu ima 11 godina. Ja imam od 10. Dozvolu za baby kolite smo ja na dvojce položili. Da. I za tačke. I bicikl. Bilo je teško. I za bicikl ja sam položila i za bicikl, ja sam položila ti. Ja sam. Bilo je teško. I za kolica sam ja polagao čak. Ja sam polagao za tačke. Pa to je kolica tačke. Ja sam ono polagao čak i za ona kolica što se vuku i što babe vuku. Šta je ovo 800 €? Autazlon je. Šta je to? Baloni. Vadi pušku. Da iskinemo. Snajper. A dobro je ovo, dobra igrica, sam što malo sporo je. Da. Da ide barem 110. Koč! Dobro, Napatno. gdje trebam? Vam plavovo. A da. Tu si išao na početku. Nebitno, evo ovdje ću zelaj. A mogu ovdje iz ovog, Može. Da imaju ovdje isto pravi igrači ili su ovo botovi? Botovi. AI. Dobro je. Zavala. Možeš još malo naprijed. €69. Jebi, 130 maraka. Da. 140. Da. Ali skupa putarika. Dosta. A dobro što smo cijeli put auto. Jebim ti pa. Sunce ti kalesano, pa ja sam primio kazni. Ne znam više ni zašto sam kazni dobio. A dobro, majko si sam 2000 €. Krenuli za 47, a spali na 45. A ovako Sergijov tata svaki dan. Ma da. A da. Sergijov tata vozi kamion. A ne platite kazni sigurno tako. Pa ne platio si. Ljudi, Sergej ti te strelja kad dođemo u razred. Što? Prozivaš mu čaču, što? Pa ne prozivam. Samo govorim činjenice. Dobro. Zvijem te kad Sergejov tata. A? Zvijem te kad Sergejov tata. Ja od pola razreda nekad nisam vidio ni tata ni mama. Tebi nisam nikad vidio tata. Mamo rešim. Ne bilo. Sergijov tata vozi po svijetu ovako kamione, a njegova mama kod kuće ima sestru. Ima 2 starije sestre i jednog brata koji je naš. Nećemo reći šta je, došli ćemo do ban. Trvano! Ne veze. Dobro, nije puno, sam 300. Jo, Đuro, da ćeš na bankrot. Ne veze, imaš 45.000. 2.500 eura. O, šuti malo. Kratije smo za 2.500 eura, Đurine i moje vožnje. Dužan sam ti. Đuro, 2.500 eura u ponedjeljak da dobijem na ruke. Dok ćeš oni od Kineza. Ma da. 10.000 tako nije možda. Mali, jel ti planiraš malo ići? Good boy. Dobro, dosta. Satovi!
vidi satovi. Na crveno stao čovjek. Na crveno stao. Ma štoš na crvenome čovječe? Ko je šta je na crvenom? Samo nenormalni ljudi. Baš. Ne znam. Ajde. Nemoj, čuje se jako kad se na YouTube objavi. Đuro, šta imate? Oštećenje, prikolice. A zadero vas malo, ništa. Šta imate raditi s njim što ćete biti na YouTube? Šta? Bićete poznati, bićete na YouTube. Ja sam ti star zvijezda. Imamo čak 400 pregleda na svim videima skupa. Opa. Znači 400 ljudi će vidjeti tebe, čuti tebe u stvari, nećete vidjeti. Kad ide live stream? Live nekad, skočim! Možda ja uparkiram, sad to je malo zeznuto. Ne, veze sam ja vidjeti. Uzmi ovo, ravno, nemoj sad u request da idemo, to je zeznuto. Da, potvrdi. Vam, motaj na ovu stranu. Vamo. Ajmo, Đuro! Ajmo, Đuro! Da vidimo kako će Đuro da uparkira. Đuro, previše se ga nama to. Ne veze, evo što kako Tu. Da ja ću. O, Đuro, ti se neće prebaciti u neku 16. brzinu. Brš tam. Izvinjavam se što psujemo. Oj, morat će ovo sve mutat. Psovke, family friendly smo. Đuro. do 18. Za 13. Sa 13 godina se može samostalno voditi da možeš samostalno voditi kanal. Ajmo! I 1363. I još malo pa smo nivo 9. Brzo ovo prođe. Pa da. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Ja i moj Đuro smo ošli na Veneciju da pojedemo jednu picu. Da. Koju u prošlom videu što sam ja napisao naslov idemo u Italiju na picu, pa sam clickbaitovo, svi kliknu i misli da stvarno idemo u Italiju na picu. Sad izlazi još jedan video. Još jedan video, hvala vam na podršci na onom prošlom videu, stvarno niste normalni koliko ste dali podrške. Veliko vam hvala, lupite to crveno dugme subscribe i like, nemojte da vam je teško. To je vama sekunda, meni mnogo znači, Đuro nemoj se igrati sa nekim tim stvarima. I vidimo se u idućem klipu. Ćao! Ćao.